Zorane, meni je ovo postalo pravo zadovoljstvo. Na polju hladno, imao sam neke goste kući, sve sam ostavio. Nekako mi je prijatno, lepo, napunim se kad dođem ovdje. Zahvaljujem. Lepo je, pozitive ima. Probamo da je održimo na što višem nivou i što duže da traje. U principu, teško, kako ono negde rekao smo, nismo za jednu, jedna dobra može, jedna još dobra ovo, utakmica nas, da, jedna dobra utakmica nas čini boljima, jedna loša nas neće učiniti slabijima, tako da se trudimo da budu svaka bolja. Upravo tako, ali postoji, sad mi smo u vrhu gore i svi sad hoće, svi ciljaju, kad smo počeli možda je bilo drugačije. Da li osjećate, pre svega ovi momci tamo, da se sad u nekako složenije, neću kažem težavi, ali složenije situacije u smislu da morate stalno da se potvrđujete. Ja se nadam da će i više ljudi doći i da to je još jedna fina predstava. To je jedno realno očekivanje i mi verujemo da će biti nešto naroda, a prilaze nam sa više respekta, to je nešto što je jako bitno. S jedne strane je dobro, znaju, aha, a s druge strane je teretno tvojim momcima. Nama da, ali kako kažem, realno onako najozbiljnije, zbog toga smo tu, tako da oni uče iz treninga u trening i iz utakmice u utakmicu, bukvalno nije fraza, tako da bolji smo, kako kažeš, što si bolji, to je... Sigurno. Dule, ja smo konstatovali da se nekako osetilo, imam ja neki taj dar, gledao sam 1000 utakmica, osetilo se od početka da ćemo dobijemo, da ne mogu i da hoće da nas nadvisu. Pa tako je. Gde si ti to video? Šta ti je bilo najvažnije? Pa meni je jako bitno kada oni uđu u neki naš ritam. To je inače tako je, ideja kad uđu, da. I onda igru vodimo mi, kontrolišemo rezultat. Ako dok to izdržavamo, nije realno da bude, ne znam, 20 razlike, nije realno i tako dalje, ali je moglo i ovamo i na drugu stranu da ode, ali kažem, baš je kontrolišemo. Uglavnom kontrolišemo dobrom odbranom i dobrim skokom. Kada uhvatimo 3-4 lopte, to je već ozbiljna prednost. Jedna gde odigramo jedan lakši poen, pogodimo neki penal i automatski dolazimo u neku zonu komfora koja nama, da kažem, ovako prija. Imamo par rutinera koji to mogu da reše, čekamo penale protivnika. Uglavnom, kažem, je ovo jedan baš na zadnjoj, ovaj u Spartaku je, recimo, Miloš je uhvatio jednu loptu u napadu koja je bila jako bitna i vratio je, to je skok, onako da kažem, koji je na neki način presudio. Trenirao si mnogo ekipa, sad moram malo da lociram novo. Ovo su interesantni momci, napravio si dobru kombinaciju, ovo je tvoj potpis ovde. Šta karakteriše ove momke u ekipu? Ti sad teži ili lakše da radiš treninge i utakmice? Puno je lakše, ja kažem, mi bukvalno napredimo. Ali košarka je postala mnogo zahtevnija. Jeste, ali nauka je postala. Je, ali kako bih rekao, mi se trudimo da nađemo neki balans, da iznijansiramo, imamo mlađih, ali imamo i par starijih, imamo liniju unutrašnju koja je jako mlada, ali potentna, imamo stariju, nešto stariju, ja još uvek kažem, to uopšte nije, nama je 29 godina, da kažem, najstariji igrač i tako, 30. je Vlada, tako da, kažem, imamo jedan dobar balans i to je nešto što uz dobru komunikaciju, uz dobar rad, nešto na čemu baziramo i neke buduće rezultate. Očekuje nas jedna serija ozbiljnih utakmica, ozbiljnih, prva ova Proleter, pa onda Čačak, pa Beovuk, tri igramo kući. Sad je ovo na novo sve ponovno. Tri igramo kući, ima još dva kola, ja mislim, pa onda neka pauza i tako dalje, ali je to nešto što bi trebali da materializamo. Naredna utakmica ova protiv Proletera će nam odrediti, da kažem, i neke ciljeve, kako god to zvučalo, mi se stvarno borimo za neki opstanak i za sada je ulazak u play-off. Ajde malo da ogovaramo Proleteru. Oni se nisu proslavili u početku. Bilo je tu nekih njihovih... Oni su menjali ekipu. Tako je, Padova. Sad su drugačije, čini mi se. Sada je drugačije. Opet, kažemo, Čačak ide nešto ispred nas. Tako se pratimo.
Oni su izgubili 5 razlike ili 4 od Čačka, da. Odigrali odličnu utakmicu na mali broj poena. Pa dobro, i Žetko igrao produžetka, pa smo ih mi... Pa dobro, bilo je i toga, ali da, imamo mi dobru energiju, vidjet ćemo, kažem, znamo šta želimo, probat ćemo, kažem, opet da ih uvedemo u neki naš ritm, tamo je Davidovac, Bilošević, Berbakov, igrači koji imaju, pa, da dobro, kažem, reputaciju, djeste, tako da, sigurno je, mislim, zadnja reč je da će biti lako ili bilo šta, vrlo kompleksna, pogotovo za nas na neki način. Sad je normalno da svi očekuju pobjedu i mi očekujemo, ne bežimo od toga, ali kažem, prvi put dolazimo kao eto. Sama činjenica da se iz ove lige ide u najjaču ligu, govori sve. Jasne. Nema lakih rivala. Zoki, hvala ti lepo. Hvala puno. Vidimo se u subotu uveče.